Posao u poljoprivredi od kojeg leđa okreće sve više mladih tražeći budućnost u nekoj drugoj grani agrara sigurno je i posao od jutra do sutra, što zahteva proizvodnja mleka. Topčagići koji su ratnih 90. godine izbegli u našu zemlju i novi dom pronašli na salašu u Mužljanskim ritovima, tada kupovinom jedne krave da se preživi, nisu ni slutili da je pred njima uvećanje stada, porast broja grla muznih krava i ozbiljna proizvodnja mleka. Na početku se ono prodavalo od kuće do kuće, a danas sarađuju sa zrenjaninskim mlekoproduktom. Na farmi je 50 simentalskih grla. Važna je, kaže naš domaćin, dobra genetika koja rezultira dovoljnom količinom proizvedenog mleka. U štali imamo 50 krava, od kojih je na muži 32. Dnevno predajemo negde od 550 do 600 litara mleka i to nije maksimum kod ovih krava, znači moglo bi i bolje uz neko više hrane i tako dalje, ali iz nekih drugih razloga mi ih ne forsiramo da bi oni davali sad više mleka. Pre možda 10 godina ili možda i više, ajde da kažem pre 15 godina smo počeli veštački da osemenjavamo stoku i videli smo rezultate da su dobri. Junice sam osemenjavao sa Holštajnom zbog lakšeg telenja i danas imam tu i neke meleze koji su mi isto onako dobre krave, tako da, ali idemo na simentalce. Više nam se sviđa kao rasa, otporniji je, u ovim uslovima mi se pokazuje bolji. Ekonomska računica postoji, a svaki dinar koji dođe kroz podsticaje i premije znatno uvećava prihode. Mislim da bez tih državnih podsticaja bi bilo mnogo, mnogo lošije i, da kažem, neisplativo. Ja imam tu sreću što stoka u proleće ide na pašnjak, gde onda se izuzetno se smanje troškovi izdržavanja te stoke. Premija po litri mleka je 7 dinara, znači, a od mlekare ja dobijam neki 34-35 dinara po litri mleka, što je, znači, veliko je učešće te premije u ceni mleka. I ja to ovako kad uzmem, pa kad računam tu premiju, vi uzmite neku kravu recimo koja daje 30 litara mleka, 7 dinara vam daje država, znači dala vam je 200 dinara i maltene da vam je država kupila detelinu za to grlo. Plus, znači, s ovim umatičenim simentalcima, po svakom telenju država nam daje još 25.000 dinara, znači po svakom telenju, to je isto lep novac, tako da momentalno je ovo po meni isplativo. Dodatne uštede ostvaruju se i kada s proleća krave izlaze na pašu. Raspoloživi su pašnjaci na prostranstvu Mužljanskih ritova. Krave ćemo za 15 dana otprilike, ajde negde početkom aprila, tako i prethodnih godina bilo, pustiti na ispašu i tu ćemo dosta smanjiti troškove hrane, ne dosta nego maltene 100%, i one će biti na tom pašnjaku negde do novembra ili decembra, u zavisnosti sve kako će vreme biti. Farma je naslonjena na prostranstvo pašnjaka Mužljanskih ritova, kako su oni uređeni? Pa, uglavnom ih sad prepušteni su nama, tako da ih mi uređujemo i, da kažem, uređuje ih i stoka. Uglavnom smo mi koji smo ovde ozbiljniji farmeri ogradili pašnjake sa električnom čobanicom. Stoka je maltene 24 sata u tom nekom prostoru, ona ga opase. Ako bude prilike, verovatno ćemo ga i kositi, ako bude delova za košenje, tako da se on održava sam od sebe, maltene. Razgovarajući o daljim planovima, naš sagovornik dodaje da je ovo posao kojim će se baviti u budućnosti. Objekat je popunjen maksimalnim kapacitetom, ali i od ukupne isplativosti bavljenja proizvodnjom mleka zavisit će i dalji investicioni poduhvati.